Došli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Sa velikim žaljenjem vam donosim ove vesti. Danas ću sam pričati priču, jer je Tankonogi postao šolja. Toliko ga je uplašila ova priča da je otišao u Kinu. Nadam se da će plašljivi pauk tamo i ostati. Jo, baš sam nespretan. Ova priča se zove Oblikovanje ljudi. Greta Goki je bila nespretna. Kada bi ušla u učionicu, ostala deca su vikala: Pazi, Trapavko! Šta za... Šta se ovdje dešava? Izvinite. Obavljanje najjednostavnijih dužnosti je bilo nemoguće za Gretu. Uništavala je sve oko sebe. Jednostavno nije razmišljala. Zdravo, psiću, da te malo pomazim. To nije moja greška. Nikada nije ni bila. To je bilo slučajno. Ponovo je pogrešila. Trebalo je da ništa ne dira. Ali nespretni ljudi se nikada tako ne ponašaju. Njeni roditelji su posjedovali dragocenu vazu iz dinastije Ming, koja je vredila pola miliona funti. Živjeli su u strahu da će Greta polomiti tu vazu. Zabranili su joj da je dira. Ali to ništa nije značilo. Kada je imala 8 godina, učinilo je se da unutra hrče duh. Popela se da mu da doručak. Nisam ja. Kada je imala 9 godina, učili su da se ponaša kao dama. Nisam ja. Kada je imala 10 godina, plesala je kao šećerna vila bez sigurnosne mreže. Nisam ja. Poplava je bila kap u prepunoj čaši. Ako polomiš tu vazu, reče njena majka, poslat ćemo te u jednu staru kuću da budeš služavka. Hoće li polirati lobanje kao kod zmajeva? Ne, samo ćeš seći celer. Fuj, mrzim celer. Ostavi to, počistit ćemo kasnije. Za vreme večere, otac joj je doneo paket sa oznakom Lomljivo. Našli smo je u antikvarnici. Prodavac je rekao da će ti pomoći da budeš pažljivija. Kakva je to buka? Odjednom upita Greta. Zvuči kao okretanje točka. Osjeća se miris gline. Sviđa ti se? Ona je iz Worcestera iz 1795. godine. Stara je preko 200 godina. Je li to muzička kutija? Ne. Ona oblikuje ljude. Šta? Gretini roditelji su ispričali legendu. Životno delo Joshua Rixa razbila su deca.
Možemo li da dobijemo našu loptu, gospodine? On je pobesneo. A deca su nestala. On ih je pretvorio u grnčariju, objasnio je otac. Grnčariju? U kineski porcelan. Zašto? Da ne bi nešto opet razbili. Greta nije bila sigurna da li joj se ova figurica dopada. Nemoj da me polomiš. Predaj me nekoj nespretnoj osobi. Ako me ona razbije, vratit ću se u Kinu. Šta to znači? Znači da ne smiješ da je razbiješ, draga. Šta će se desiti? To niko ne zna, Greta. A ja ne želim da saznamo. Na nesreću. Zbog figurice Greta je postala nervozna. A nervoza je povećavala nespretnost. Dok je bežala od figurice, zaplela se u svoj džemper, ali nipošto nije htjela da stane. Čak ni zbog čudnog zvuka u njenoj glavi. Potrčala je na sprat, izbila tri prečke na rukohvatu stepeništa i zaronila u sobu. Sada je dosta, Greta, kada se vratimo, hoćemo da kuća bude uredna. Grnčar je sve video svojim hladnim staklenim očima. Ali problemi su počeli kada je Greta primetila da joj fali dugme. Po običaju, Greta nije pazila kuda ide. Gretina jedina misao je bila da mora da spase vazu. Ali kada je dopuzala u hodnik, događaji su počeli da se odigravaju čudnim tokom. Alarm se uključio, komšije su pozvale vatrogasce, a vozač krtice, koja je bušila rupu ispod Gretine kuće, pomislio je da se čuje sirena koja označava pauzu za ručak i okrenuo vozilo nazad. Kada se volan ukočio i vozač je morao da iskoči iz vozila. U tom trenutku Greta se setila grnčara. Ali pre nego što ga je dohvatila, oborio je mlaz vode. Sreća da je tako bilo, jer je u tom trenutku krtica provalila u kuću. Kuća se zatresla i zidovi su se srušili. O, pomoć! Na svu sreću, došao je svemirski brod da je spasi. Kapetan je čuo zbrku i pomislio da je to poziv za pomoć. Kada je krtica nestala, spustio je Gretu dole i svemirski brod je odleteo, odnevši sa sobom veći deo kuće. O, evo ga! Ne! Ko je to? Ne da me polomiš. Predaj mi nespretnoj osobi. Ako me razbije, vratit ću se iz Kine. Nisam kriva za to. To je nesrećan slučaj. Ko je trapav? Upita grnčar. Gretini roditelji su se vratili kući i otkrili da je njihova ćerka pretvorena u grnčariju. Kako je Ming vaza? Upita mama. Dobro. Odgovor je otac, nije ni ogrebana. Od tog dana, Greta više nije teturala, rušila i razbijala. Nije čak smela ni da trepne iz straha da ne ponlomi sebe. Bila je toliko pažljiva da su ljudi često mislili da je prava statua. Upamtite. Grnčarev točak se uvek okreće. Ako brinete za tankog nogog, vratio sam mu prvobitni oblik. Mislim da je tako lepši. Ne služi ničemu kao šolja.
Did it and did it and did it.